Centar za stručno usavršavanje grada Kruševca uveliko radi i na novim programima, pripremaju se seminari, drže se seminari. Šta je to aktualno, reći će nam ovog jutra direktor Centra za stručno usavršavanje, Nikola Đugurdić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Aktivni ste i tokom prethodnog perioda bili, ali evo pripremaju se aktivnosti za neki naredni. Šta je to što je aktualno trenutno u vašem centru? Pa tako je, mi svakodnevno radimo. Za mesec oktobar skoro smo izbacili ponudu gde smo uvrstili 4 seminara koji se tiču opštih pitanja nastave, koji se tiču srpskog jezika i književnosti, tako da u subotu, sada 9. oktobra, imamo seminar iz srpskog jezika i književnosti, gde je sam cilj da se ukaže na to koliko je stručno savršavanje bitno za sve profesore, radnike same u oblasti obrazovanja. Takođe je bitno da se prati stručna i naučna literatura koja svakodnevno izlazi. Ono što je takođe važno napomenuti jeste da akreditujete programe za naredne 3 godine, je li tako? Tako je. Trenutno se nalazimo u akreditacijanom periodu. Da naglasim da je akreditacijani period kada se akredituju programi koji će važiti u narednom periodu, to je period od 3 školske godine. U prethodnom akreditacijanom periodu za prethodne 3 godine imali smo 11 akreditovana programa koje je podržao sam Centar za stručno usavršavanje. Tako da nadamo se da ćemo ove godine imati još više programa, da ćemo imati dosta lepih programa koji će biti veoma važni za sam grad, za celu Srbiju. Tako da naredni akreditacioni period obuhvatit će školske godine 2022-2023, 2023-2024 i 2024-2025 školsku godinu. I moram takođe da naglasim da mi kao centar stojimo na raspolaganje svima koji žele da pišu programe, da budu autori i realizatori samih programa i pružamo im savjetovanja kako bismo im pomogli u delovima gde ne mogu da se snađu, gde im je potrebna pomoć. Tako da trenutno se bavimo time i to je jedan veoma važan period za naredne 3 godine i moram da naglasim da je prethodni akreditacioni period odložen zbog epidemiološke situacije koja je bila krajem prethodne godine, takođe i zbog usaglašavanja strategije obrazovanja koja je planirana do 2030. godine, tako da je akreditacioni period prebačen za ovu godinu. Ono što je važna komponenta Centra za stručno usavršavanje jeste naučni klub i promocija nauke. Aktivno ste radili u proteklom periodu i u toj oblasti. Imali smo i, čini mi se, noć istraživača koja je obeležena. Šta je tu aktuelno? Pa tako je, tradicionalno sada, zadnjeg petka u mesecu septembru realizuje se Evropska nedelja istraživača, u okviru koje se realizuje Evropska noć istraživača. Ovogodišnja tema je bila o zeleni naukom, tako da smo mi sa našim saradnicima, naš tim naučnog kluba je pripremio jedan bogat i sjajan program za decu. Imali su 3 programa u okviru kojih su imali kvizove, radionice, predavanja, gde su mogli što kroz predavanja, što kroz rad i zabavu da se priključe, da se uključe, da shvate koliko je to u suštini bitno. Tako da ove godine je bilo, nažalost moram da kažem, da je zbog trenutne epidemiološke situacije pohađali su samo učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Kruševca, dok smo se potrudili da sve te programe budu dostupni ostalim učenicima, tako da su putem interneta mogu da pristupe svim predavanjima, svim kvizovima, svim radionicama. I ova Evropska noć istraživača je veoma važna jer ona služi samoj popularizaciji nauke na celoj teritoriji Republike Srbije, a deci je izuzetno važna jer se uči kroz zabavu, što je njima veoma interesantno. Pokušavate, čini mi se, kroz Centar za stručno usavršavanje da radite i na popularizaciji nauke kod najmlađih, na pripremanju nastavnika za rad sa decom, ali posvećeni ste i direktorima škola, čini mi se. Pripremamo škole za neke nove generacije. Tako je. Naš naučni klub je uvek, želim to da istaknem, prigodan za sve uzrasne kategorije, što bismo rekli od 7 do 77 godina, a
relativno skoro smo imali jednu obuku škole za 21. vek, gde su obuke prošli direktori škola koji pripadaju teritoriji školske uprave Kruševca. To je obuka koju je realizovao British Council i ona je veoma važna, gde su se oni potrudili da im prenesu svoje iskustva, da shvate koliko je važno kritičko mišljenje, da shvate koliko je bitan njihov položaj u školama, a kasnije će se te obuke dalje širiti. Sam cilj jeste da deca od uzrasta 10 do 15 godina shvate koliko je bitno kritičko mišljenje, ali takođe će raditi na programiranju, što je njima veoma interesantno u toj dobi. I evo, za kraj, kakvi su planovi za naučni klub za neki naredni period? Centar za promociju nauke vas podržava? Tako je. Od meseca septembra 2021. godine do meseca septembra 2022. godine Centar za promociju nauke iz Beograda finansira godišnji program sa 200.000 dinara. Mi smo pripremili sa našim saradnicima 6 projekata koji su veoma dobri, gde su u oblastima fizike, hemije, matematike, istorije, tako da trudimo se da obuhvatimo sve programe, da obuhvatimo što više projekata, da što više približimo deci nauku i nadam se da će se deca odazvati što većem broju i da će ti projekti biti veoma uspešni na samom kraju. Ono što smo mi iz iskustva, eto, možemo da kažemo, jeste da su ti vaši programi vrlo posećeni i vrlo interesantni našim najmlađim i gledaocima i našoj mlađoj populaciji. Hvala vam što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala i vama.